Напрагу своих 23 бился около Била свободна парада полега. Не желим сега ни да се сети, со што сам морал да пробора. Своја ме забранено воче са разни град. Možda smo, a da nismo znali, pred istim izlom ne stali. Možda smo zajedno iz voza, negdje sišli. Bože dragi, možda si sa svim brizu bio, ulicu moju prolazio. Možda smo se za trenutak Skrio se u travni manastir i čekao da ti odrasteš, Olive. Živa muzika! Još samo večeras u vašem gradu, živa muzika u Komakarenu. Znači, deca ovako, sve te pesme, kako da kažem, imaju nekih elemenata istine, kako se stvarno dogode. Znači, ja sam jednom putovao u Umak, išli smo kao momak, tamo su svirali moji prijatelji Neoplanti u Katoru. Zaza se zvao taj zabavni centar i to je bilo svetsko mesto. I volao sam tamo da gledam kako oni izvode Pidžize i neke druge stvari, da se ogrebe, da me nekad izvede da odpremo i neku moju pesmu. Tek sam onda, u stvari, onda još nisam bio Đorđe Balaša, još sam bio samo, bio sam na dobrom putu da postanem, ali još sam imao da učim. Znači, dobro sam se zapetio, ali u svakom slučaju, tamo je bilo super zato što je bilo dinamike, bilo je frke, posle ti
tih njihovih koncerta ili igranki ili ne znam kako bi nazvao to mesto na kom su svirali. Posle toga su išli svi u pivnicu gde su svirali tamburaši iz Novog Sada i tamo je bilo isto lumperajki i koje čega. A ja sam u Novom Sadu ostavio, nismo se ni uzeli pa da bi mogo nekako da ostavljam, nego nije pošla sa mnom na put jedna devojka koja je došla tog. Te godine studirao u Novi Sad, ja sam mislio vidio bi sad, idem u vojsku, baš me briga, sad ću da jurim tamo strankinje, Austrijanke ove, mislim, takva su vremena bila, nemojte mi tako gledati. Austrijanke su bile bolje od naše devojke, nisu se toliko branile i to. Mislim, Austrijanke i jebote, mislim, ne, među nama budi rečeno, samo Austrijanci mogu biti gadniji od Austrijanke, to je. Ali u to vreme ne gledaš, god na strani, dva na Marakani, pa šta bude, nema veze. Da izlazim iz okvira lepog ponašanja. Međutim, već je počela da mi fali još u odlasku negde kod Rume, kod one rampe, onda tu je, pošto smo stalno prelazili. Iz Rume ste došli. A što ne kažete, doći ću ja u Rumu, bliže nam je. Uglavnom, već je tu počela da mi fali, dok sam došao do Umaga i do Istre, to je bila jedna već onako teška ravničarska čežnja. I onda smo još otišli u tu pivnicu i ja sam se držao sportski onako, iako ne cugam, baš priznajem da sam od pesmama pijem uglavnom. I bilo je ono, tamburaši su rekli šta možemo da ti odsvijemo. Ja sam rekao sve jedno mi je, lepo kaže ona reklama, nije sve jedno, jer su oni odsvirali ovu pesmu koju ću zamoliti gospodina Budranskog da sad krene. Ja sam onda razbio prvo kriglu, pa onda ogledalo, pa onda golfa dvojku. I onda sam se vratio kući. Ovako je u stvari nastala ta pesma.
sad mora osrednji reči ti se pokvarile sa osjećutke pokrene stisla Yeah.